Pa hajmo da napravimo prvu ovaj komponentu koja će da se zove navbar ili header, ne pojma. Navbar.js. Kada se pravi komponenta, pravilo je da ime komponente uvek počinje sa početnim velikim slovom i ovaj, komponenta je zapravo funkcija, u našem slučaju mora da bude arrow funkcija. Mislim, ne mora, ali posle imate neke druge probleme, zato se stavlja da bude arrow funkcija, koja se izveze i praktično React zna da je to naša komponenta. Pa ajmo da napravimo. Const navbar, mora da naravno ime funkcije mora da bude isto kao ime fajla, jel te? Const navbar jednako je, pa ono nešto može da prima u sebe. I ona u sebi mora uvijek da ima return koji mora da ima barem jedan element, makar to bio prazni element. Ok. Tako je.